Ljudi moji, znači, ova ovdje aplikacija će vas apsolutno sve prevariti. Zove se Animation Draw. Ja sam tu pomislio da ja mogu da napravim neku animaciju koja će biti bukvalno snimak i da mogu da je objavim na YouTube. Međutim, to nije uopšte bilo moguće, zato što je animaciju koju sam ja napravio galerija protumačila kao sliku, pošto je jako kratko trajala. A ja sam namestio da traje na pola minuta i zbog toga me je prevarila, a i vas će verovatno, zato što tu animaciju koju sam napravio apsolutno nikako nisam mogao da objavim na YouTube, tako da nemojte da igrate ovu ovdje igricu, mislim aplikaciju da preuzmete, zato što će vas apsolutno sve prevariti. Pozdrav!